Kada je veliki prostor, pa još pod šumom i slobodno niklim rastinjem u pitanju, onda svaki pokušaj čišćenja i raskrčivanja dovodi do ovako nečeg, a to je mnoštvo granja koje treba skloniti i na neki način eventualno iskoristiti. Tačno na rođendan dobila sam obaveštenje o registraciji poljoprivrednog gazdinstva i prva mašina koja mi je pala na pamet kao nešto što moram da nabavim je seckalica za granje. Međutim, kada sam shvatila koliko to košta da se meri 1000 evra, odustala sam od prvobitne namere zato što trenutno nisam u mogućnosti da tako nešto skupo priuštim, ali kako se proleće bliži, to su i pojedini marketi shvatili u stvari šta baštovanima treba, pa sam tako ja za 7. mart dobila ovaj aparat koji je prva faza u stvari u tom konačnom cilju, to je dolasku do ozbiljnog aparata koji može da se nosi sa velikim granama. Ova mašina je zgodna, amaterska, ali ima ograničavajući faktor, a to je da je prečnik grane koju može da samelje 4 cm. I to je znači njen limit, a grane koje se seku su obično znatno šire i prvi korak je u stvari da se napravi selekcija pa da se te uže grane odvoje za ovo, a ove deblje za neke pritke ili za neku vrstu ograde. Vidjet ću već šta ću sa njima da uradim. Ona praktično sve sama odradi. Moje je da ubacim unutra i da gledam. Iako je amaterska mašina u pitanju, ona zaista, bar za sada, u početku radi odlično, što će reći ne treba joj nikakav asistent. Sve radi sama. Za tili čas grana je nestala i pretvorila se u piljevinu. I to je upravo ona ideja koja mi je pala na pamet, da ne samo da se na taj način seckalicom rešim ovih grana koje su kabaste, obično grebu, prepune trnja, jer ne smem da ložim, palim vatru, to bi u stvari bio način da se rešim tog krša. Onda znači imam problem šta sa tim da uradim. Na ovaj način ne samo da se rešavam tog kabastog materijala krša, već istovremeno kao finalni proizvod dobijem nešto što mi je u stvari bila ideja, a to je najsitniji malč. I to je to. Za samo nekoliko sekundi ono što dobijem je materijal koji mogu da iskoristim za različite stvari, pre svega za malčiranje voća. I to je stvarno primer reciklaže na delu. Džakče jednostavno okačim, aparat uključim. Ovo se pretvori u ovo. Možda ne može predebele grane, ali zato ove koje izgledaju moćno i tako opasno, grane kupine, će za tili čas da budu smrskane i samlevene i potpuno bezopasne. I eto, od glavobolje i pitanja kuću i šta ću sa onolikim bodljikavim granama, evo, samleveno, spakovano i spremno za dalju upotrebu.
iako bih mogla sama sebe da proglasim kao predstavnika baštovana amatera, onda je zaključak da je ovakav jedan aparat zaista nešto što će mnogo značiti svakom ko se bavi baštom, a ima puno granja, drveća koga treba s vremena na vreme očistiti i orezati. Znači, ovo je nešto što treba uzeti u obzir, o čemu treba razmišljati i onda prvi novac uložiti upravo u ovako nešto. To će daleko više značiti nego bilo koji drugi oblik poklona, bez obzira da li je reč o 8. martu, rođendanu ili nekom trećem. Znači, ovo je stvarno prava stvar. Ili da je priuštimo sebi ili onima koji vole baštu, a koje mi volimo.